Zamislite, trenutak kada si se spustio na ležaj. Možeš se setiti kakve si misli dremljivi imao i zamisli odjedanput cap, budan si. Zamisli, svestan si činjenice. Zamislite. Zamislite, ležite, vrpoljite se u krevetu, oko upija sve oko sebe što je u njegovom vidokrugu. Uvo takođe, zamislite. Oko vidi sto, zamislite, uvo čuje disanje. Zamisli, jagodice prstiju osjećaju toplotu ugrejenog čaršava. Zamislite, oko vidi, na primer, časovnik na stolu. Uvo čuje naše sopstveno disanje. Prsti osjećaju pulsiranje jagodica. Zamislite sad, niste imali snove. Sve to vreme između, zamislite, tišina nezamisliva. Zamisli, ne ide. Vreme od ponoći do jutarnjih časova, možete li zamisliti, ne postoji u svesti. Ni kao belilo ili crnilo, zamisli, ništa. Vratite se na sebe budnog. Zamislite, još neko je pored vas, nije obavezno određivati rod, samo zamislite da je još neko tu. Zamislite da taj neko još spava. Zamislite da spavača ima više, da ih ima mnogo, zamislite. Zamislite, svi spavaju, a zamisli, nije tišina. Budan si, otvorene oči, misli, stalne misli, mozganje, pitanja, odgovori, stalni šumovi, pulsiranje u slepočnici, na zglobu, krckanje, tiho pucketanje kostiju, ali ne tišina. Tišina nemoguća, neostvarljiva, ostvarljiva nikad, uvek neki šum. Tišina nepotpuna. Tišina nezamisliva, zamislite. Zamislite, oni spavaju i zamisli, osjećaš ih kao usnule, a ne znaš da li oni to jesu. Tvoje misli, zamisli protiv svih. Zamisli da oni kažu da si ti taj koji spava, da oni ne spavaju, nego ti. Zamisli. Zamisli, ne možeš da objasniš, ne umeš tako dobro da crtaš, zamislite. I sam protiv svih. Vrati se na činjenicu da si ti budan, a da ostali spavaju. Zamisli sad, ne sanjaju svi. Zamisli, mnogi samo leže. Zamisli, oči slepe, usne neme. Zamisli, uši gluve, ne osjećaju svoja tela. Mozak ne radi, samo to. Zamisli, mnogima oči gluve. Zamislite, jedini pokreti dolaze od nerava, a zamisli i to jedan u milion. Zamislite takvo mirovanje i takvu tišinu. Zamisli da usnuli postaju jedno s ležajem. Zamisli, ne može da se razazna šta je telo, a ko je krevet. Zamisli takvu mimikriju. Zamislite da postanu jedno, biće i neživa materija. Možete li zamisliti šta bi to više bilo, živo ili neživo, biće ili materija? Tišina, zamisli, nemoguća. Zamislite, časovnik koji kuca. Njegovo kucanje se zamisli čuje. Zamislite šta se dešava kada se zaboravi da se navije. Zamisli. Vrati se na časovnik. Zamisli. Radi, kuca. I kuca, i kuca. I čuješ ga i zamisli. To postane toliko prirodno kao strujanje vetra. Zamislite vetar. Vetar. Zamisli, stalno protiče, ali zamisli, ne obraća se stalno pažnja na zvuk šuštanja lišća koje podiže hodanje vetra ili na njegovu pisku u ušima. Vrati se na časovnik. Postane, zamislite, normalno da kuca, da se čuje, da odzvanja. Sad zamisli, zaboraviš da slušaš. Oslušni, tik-tak, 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 zamislite, čuje se. I opet ga čuješ i ne znaš da li i dalje kuca. Zamislite, sad opet osluškujete, ali ga ne čujete. Slušaj, zamisli. Zamislite, tišinu. Zamislite mir, misli, sad zamislite. Zamisli, tišinu ne možeš čuti. Tišina neostvarljiva. Zamislite, tišina nezamisliva. Mozak trokira dok smišlja šta je to, šta nedostaje. Čega to ima, zamisli, novog. Milion neuhvatljivih pogleda, gore-dole, levo-desno. Ili zamislite da žmurite.
Milioni neshvatljivih misli trče neuhvatljivom brzinom kroz uličice mozga, levo, desno, napred, nazad, uzbrdo, nizbrdo. Sudaraju se, zamisli, mimoilaze, gaze jedna po drugoj. Iz sudara neka izlazi čitava, a zamislite mnoge ulubljene, prepolovljene misli. Zamislite. Zamislite napor da se slože svi ti utisci u sliku. Ili zamislite, ne žmurite. Zamisli milion sitnica koje prikuplja oko i milion tonova, milione šumova, milione zvukova. Zamislite koje upija uvo, dok nijedno ne razaznaje. I bezbroj mirisa, od kojih samo neki imaju skretnicu na da, to je to, a ogromna količina ne, već je, zamislite, sve to pomešano i zbunjuje. Zamislite asocijacije od dodira i mirisa i sad zamislite taj mehanizam mozga koji sve te sitnice i deliće razvrstava i sabira. Zamislite i stvara sliku ili misao u slici ili sliku u misli. Mozak bubnji, pregreva se, ponavljam, trokira. I to zamisli samo u sekundi, samo u deliću sekunde. Zamisli takvo jedno bombardovanje. Zamisli više. Zamisli tišina nemoguća. Zamislite. Vrati se na časovnik. Časovnik ne kuca. Zamisli. Zamisli nije tišina, a časovnik se otišio. On više ne pripada ovoj netišini. On je zamisli sad nešto deseto. On, zamislite vi to, više ne učestvuje. Zamisli sad opet časovnik koji radi. Zamisli, on radi. Mehanizam radi po navici, zamisli. I sad, zamisli da svaka poluga nečemu služi. Svaki zupčanik, svaki feder, sve, zamisli. I sad zamisli sve to. Čitav jedan zajednički mehanizam. Zamislite sav taj rad, pokrete, zamislite. Svi delići moraju da rade da bi časovnik mogao da prekida tišinu. Zamisli sad sto. Zamislite na stolu časovnik. Naprimjer, vidiš ga sa nekih 6-7 metara iz kreveta. Ne najbolje, ne svaki detalj, ali dovoljno da možeš sa sigurnošću da kažeš to jeste časovnik. Zamislite. Zamislite, vidite samo njegovu formu. Zamisli, samo njegove obline vidite. Zamisli, samo noge na kojima stoji. Vidiš ruke koje pokazuju da rade i da radi, kreću se. Časovnik radi, zamisli, uz pomoć roka trajanja i onda gotovo. Dok traje, sve dobro, zamisli, kad stane rok, stane sve dobro. Zamisli sad rupu za ključ na časovniku za navijanje. Zamisli, potreban je ključ da pokrene mehanizam mozga, nogu, ruku. Zamisli, zamisli ključ. Zamislite isto, isti sto i isti časovnik i već zamišljeni ključ koji je pored zamisli zamišljenog časovnika i stola koji se zamislili i zamislite da to nije dovoljno. Zamislite i ruku. Zamisli, molim te, da je potrebna ruka, da se držimo samo na ruci, da je potrebna ruka nekog da mu pokrene ruke, noge, mozak. Zamislite. Potrebna je zamislite ruka nekog da pokrene ruke nekog. Tišina nemoguća. Zamislite tišinu. Nemoguće. Zamisli. Vrati se na časovnik. Zamislite da je ruka nekog podigla ključ sa zamišljenog stola. Da je već stavila, zamisli, ključ u rupu zamišljenog časovnika. I da okreće zamišljeni ključ i zamislite stavlja časovnik u pogon. Zamislite da sve to radi zamišljena ruka. Kao što sam rekao, da se zadržimo samo na njoj. Zamislite sad, opet ste na nekih 6-7 metara od stola koji smo zamislili. Vidite iz kreveta, rekli smo, ne svaki detalj časovnika, ali dovoljno da možete reći, to jeste časovnik. Dovoljno je glasno, zamisli, da kažemo da nije tišina. I zamislite, čujemo rad srca časovnika. Zamislite, radi. Zamislite sad, prođe vrijeme, dosta prođe, možda od ponoći do jutra, i ruka zaboravi, zamisli, zaboravi ruka da ponovo navije. Ko zna posle koliko vremena nekucanja, ruka primeti da, zamislite, časovniku više ne radi srce. Zamislite. I onda tišina. Ne potpuna, ali zamislite. U organizmu, mehanizmu časovnika potpuna, zamisli. Federi stoje.
Možeš li zamisliti opruge da se ne mrdaju? Zupčanici ćute, ruke, srce, noge miruju. Zamislite tišinu u časovniku. Zamislite za takav časovnik tišinu oko njega. Zamisli. Tišina nezamisliva. Vrati se na spavača koji ne sanja. Zamislite. Tišina nezamisliva.